Nemoj samo da se pređete, nemoj se prekrasite kad ulazite. Руки вытер. Да. Ты знаешь. Знаешь, мало? Gde smo sada? Bravo Teja, ti slušaš. E, izvijte se. Izvijte se. Uzmi u ruku. Oba. Teja, možda uzmiš u ruku? Da, da, da. I drugu. Ajmo polako. Ovo je plava džamija. Tamo su patike. A smo ušli na Kvarnoj. Tata, patike tamo stoje. Ma patike držiš kod tebe bre, da nam neko ne ukrade. Daj meni Mija te tvoje patikice. Ti daj Aski ruku, ti meni. Može. A vamo se klanja. Evo vidiš jedan oni što klanja tamo, da vidiš. Pusti ti minut, gledam ih ja obe. Gdje smo sada, Mija? U plavoj džami. Da. Idemo? Idemo. E, sad ćemo ovdje, iza njih. Ajde Teja, obuj se. Možeš tu Teja da se obuješ. Ajmo, s'il vous plaît. Che gradino, attenzione. Merci. Merci beaucoup. Cristian.
Gdje sad idemo, Mija? Do Belata mosta. Da vidimo meduze. Ja, znaš kako je lepo ovdje što slikala Teo bila kad je bila mala? E, baš ovdje, znaš kako je lepo. Lepše plava džamija. Hoćeš da čekamo? Krkate, a? Gojite se. Goje se. Jerusalim. Da, da, idemo dole. Sirkeći, ovo je. Iđemo na... Da. Tamo, idemo tamo. Ivane, vapore, turbo. Vapore. Znaš ako, ako bilo što da mu odgovoriš, on će da te smara. Tako da ništa, ne primećuješ ga. Pa da, ali ti ako mu kažeš no, gotovo, već si ušao priču sa njim. Ako ga odjebeš? Pa, ali znaš ako on to shvata, da si mu već pružio pažnju, zaintrigirao te. I on je odvukao tvoju pažnju. Znači, ne čuješ ga. Ništa, praviš se da ga ne primećuješ skroz. Nema šanse. Ovo je sve red. Samo možete, možemo jedan sred da mosta. Idemo dole, do Eminona i do mosta. Dragi, volje. Idemo u vode i samo... Nije vredno. Ne možemo da čekamo toliko. I am buying the tickets. That's why I'm asking, is this right to go in? No, to buy the tickets. Let's go in. Čekaj se. Majko, 200 kg više od 200 kg. A da. I Ferrari tamo. Ovi kaže Ferrari. On je ceo u foliji, bela folija. Da, da, da. On zaštićen. Zaštićen, da. Koje su mu felne? Michelin P0. 22, a? Ja ne znam što se meni ne sviđa ovaj auto, ljudi. Ni meni se ne sviđa. Meni se baš ne sviđa ovaj auto. Pa na šta je za njega, na primjer, Audi RS? I to, jako je karavan, pa mi je lepši. Kvalitetnije mnogi. Pa to je isto. Ista grupacija. Pa mehanika, da, mislim. Motor, sve isto kao kod Audi. Da, ali... I tell him how good it is to be made. Dobro, to verovatno, da. To se baš gleda u detalje. Nasıl biliyoruz? Yolunu reddettik ve sizi vuruyoruz ve dikkatlice hareket ederek bunu başarıyla gerçekleştiriyoruz. Aşağıya indik. Sa mnom je Teja. Mala bi da nas ubije. Da. Ne smemo da se zezamo, dobit ćemo batine. Ma bolje tebe da bije. Ha? A bolje tebe. Ne, bolje sama sebe. Bolje sama sebe. Neko uspori tramvaj. Baš rapio i mi to. Ajmo. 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 Ajmo.
Peva Čika. Gde? Tamo na onom minaretu, vidiš ono. Hajde sad čekamo ove naše. Morali smo da čekamo tramvaj da prođe. Baš i ovaj glas. Dobar triler je. Hajmo. Sara vidi kad putujemo. Hoćemo u moru. Jel ti se sviđa kako peva ovaj čik? Jel falšira? Lepše peva u Makedoniji. Ovo je falšira, bre. Rož mu je trnija. Falseto. To je tramvaj. Opa, Teja. Kako su lepi oni su kacije. Smo mi ta odada izašli. Da smo nastavili onom uličicom tamo, znaš kad smo krenuli iza Plave džamije. Joj, ajde stijamo film Indiana Jones. Ma pustio je CD, pustio u stvari na MP3. On je snimio to, odradio malo u studiju da lepše peva i pustio. Sela. Tamo ja da sednem. Pitamo da li će skoro da ustane. Da. Sedi ovdje između. Evo, sedi tu i odmori noge. To. Gde smo se zaputili? Gde idemo? Zalata masta. Bravo! A kako se zove ovaj kvart? Sikerć. Bravo! Najjeftiniji kvart na ovdje. Sirotinski. Usta, ovdje je grima! To jeste jeftin. Grim tam! Jeste, sada mi polira na rukicu. Daj. Da ti si vidio tri taksi. Stav, nešto to. Da ti si vidio tri taksi. Ne može da rotira kameru u toku jednog snimka. Opa, opa, pazi, pazi, pazi. Čekaj, sad ću da snimim, da probam da snimim i Miroslava.
Ovde su, ovde je lep hotel, Kristina, ovaj. Da. Legacy. Ja se sjećam prošlog puta kad sam bila. Da, prelepo, stvarno. Neću da reskiram. Šta? Neću da reskiram. Jeste našli? Da se prekrstiš. A šta? Soka. Peri dupe. Pere i dupe, pere i noge. A, pa mora da uđu u džamiju čisti. Ajmo mi u WC. Jeste našli WC? Dole. Ajde, idite vi u WC. Saro, ili idete u WC? Ajde, mi još čekamo ovde. Galata. Pacuj. Vrtić, pacuj. Koju zarazu šire. Ajmo u egipatsku pijacu. Ajmo. Ajde, tamo, ovo ti je Galata moć niza, vidiš. E, a opet smo on je hteo ovde, tamo kod Galata moć. Dobro, znači. Evo, slaninica. Da vas vidi, vamo. Čekaj, Milan. Ajde, Milan. Kako miriše, a? Što prolaz, eh? Kaj? Marke? A to je kako te prepoznala da si Sada, a nisam progovorila. Ali zeznao se. Сушено вот.
sušeno voće. Ovo je sve karamelizovano, ljudi. To je rapi. Da, ima karamelo. Ajde, Mija. Dođi, Mija. Galata mosta. Da. A vidite što vidi kako je lepo ovaj piratski brod. Da. A vidite što je ovo... a da vidimo meduze dole u vodi. To je ono belo. Da. A šta meduze rade? Plutaju, ništa. A kad uđe čovek? Peckaju ga. Hleb, kupila sam mali ovčji sir, ali nisam ga, ovaj bre, kiselo mleko. I jeli smo je rajko. Jao, zubić bila. Majke mi, ono meni se ne zubi. Da vam kažem, kako sam se spustila odavde dole, kakve haljine.
I naravno, Sinan se čuje i u Istanbulu. Daj donesi ovdje drugu turu. Da mi pričam šašicu ljude. Brate, znaš kako se kaže Saro? Confectionary. Jel vidiš? Pa sad, pa gdje će onda pročitati? Mi nismo znali kako se kaže, on će da zna. Pa na pa ne znam. Uključi tu turski. Samo Sinan. Turkish, šekele me, šekele mi se. A on gleda ti nudi da ti da. Da. No šekele. Ok. Da. Shop. Market. Market Netherlands. Amigo. Migros. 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 Right? No, no, right? Ah, ok. Da. Thank you. Thank you. Good song. Yes, good song. Yes. Good music. Good music. Music, music. Then pesma. Music. Ah. Jedna ti udjela, brate. Pa sve na seriju. Pa pitali su, pa cijelo ti ovaj kvart, ja ne znam, opet smo se zeznuli. Prošli put smo rekli da nećemo dođemo ovdje zbog toga i opet smo se zeznuli. Pa najgore. Ovo ti je najgore, ovo ti ono vidiš, svidi ti se, a ne možeš da kupiš. Kupi cijelu seriju. Gdje si tečo? Tečino pile. Ja rekao, meni reče sam njelo vi spavao, vi ste bili spavali. Jesmo. Jesmo bili kunjali je. Tražimo market, idemo gore, tražimo neki market. Ajmo, hoćeš idemo do onog Migrosa. Jesi ga našao na internetu? Nisam pravati, kažem sad sam se setio. Da. Nisam... Ja ovo, evo našao sam tu neki kao 150 metara desno. Ovo je gdje si uzao fantu, ovdje sad ovo. Ne, u ovoj ulici. U ovoj ulici kao. Naš. Da kažem, odvojila sam je donji deo. Ne, oči kaljem, a ovaj, a skola koplje sam. Kako su tvoji? Je li slušaš? Oni su otišli da prošete, ja sam ostao. A stvarno, ja sam mislio za sobi. Oni su otišli, da, pre. A dobro, levo, ok, podnosi kako ja vidim. Oni? Da. Podnosi je super, nego ja ne mogu više da podnesem i da krem osim, niti vrati šta. Da. Zbacarano, da sam više... Pa. Dobro, malo je očudnično, kutu neki čips, nešto, zato što sam jednu vratnju, negdje cene. Neću ti platim 300 lira, tako je. Neću ti platim 300 lira, najobiče 100 grama čip, ne dam. Tako je. Znači, jednostavno ne dam. U Srbiji je, brate, jeftinije nego. Jeste. Ne dam 300 lira, 10 lira. Vidio ovaj izvjeleni kako biti lepo. Sve su na veliko. Sve su na veliko. Sve prodaju, onda im lepo. Sve. Gdje ćete mi biti? Pa ćemo daći sutra pojma, ili... Vodi me sa sobom. Pa ne, idemo da vidimo... Dobro, da je gore, nego da će biti. Hej, vidimo se kasnije. Vidimo se to. Ajde, sada. Vidimo se kasnije. Ne znam, kažete. Tata, ja ovdje u Turskoj nijednog čovjeka i ženu nisam vidjela sa kućetom. Pa pojeli su. Mnogo ljudi nema dovoljno hrane, već da nema ni prodavnice. I onda zato nemaju kućiće, ljubimce, jer su sve pojeli. Teško mi je sotpijati. Ovdje bi papi završio u nekom doneru. Bop, gotovo. Nema, pojedu ga. Jesi vidjela kjera negdje? Nema. Sve smo ih pojeli. Neko je lepinj. Samo sam vidjela, kad je bio dan. Da. Vidjela sam neku ženu sa kjerom. Pa i to je ovako držala stisnuto. Mm.
bio je dole na podu. To je slučajnost. Dobro je. Evo i Haca i Kristina i te čabane. O, Turci! Ali ovaj kako se zatvrsi. Nije veliki, mali. Videli smo mali! Evo posle stičanice. I onda? Uhuu! Mi smo jednom postali su njene, čisto više gotovo. Ajde još nek, ali da bude mali. Kažno je nula, evo ovako. To su tri šestice. Daj ruku. Bila jednom jedna. Ne, ne, ne. Dobro, onda opravo si život. Čekaj, kome ti pričaš priču? Sofiji. Sofija, gde je Sofija? Evo tamo. Pa. Idemo sad u posle stičarnicu. Evo Norte. Pa mora i kamerman da se snimi malo, bre. Jesi ugasila internet? Jeste. Mija, dok li si stigla sa pričom? No. A, stigla sam kako smo juče putovali. E, dale. Slušalac? Da. Da si ispričala priču? A gde nam je zemlji koji ima najviše energije? Evo, kako skačeš? Ajde, pokaži. A? Bila jedna. Kaži, vidi, Mija, sreća ti razredna. Ajde, idemo. Ajde, evo. Pali, Aco. Da, ja ću vati. Pa njima ovo. E, upali njima. Drži te, ja, drži. Ja, ovo se ugasio. Beži ruke. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj mi rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Da nam dugo živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele drugovi, drugovi, drugarice. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Mija, Duni, zamisli želju i Duni. Zamisli želju. Brže! Čekaj, čekaj, čekaj. Ana, nemoj da duvaš. Ajmo. Ana je duvala. Ajde, Mija. Ajde, ajde. Čekaj da zavljamo. Ajde, ajde, ajde. Ugasit će se. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Hoće ja preskavit. E, to nema sad. Izgorelo je, to ćemo da bacimo u kamer. Izgorelo je. Slavljenicu. Meni malo parče, ne mogu jel puno. Drugo parče za najmlađu. Ja sam lepa dana. Malo. Evo, svejedno. Kako ispadne, tako ćemo da rokamo. Izvolite. Ko želi? Nela. Znači, Teja, gde smo sada bili? Stičanici da slavimo bio rođendan. Spori malo da mogu da te snimati. I?
Šta smo jeli? Tortu. Jel ti se svidjela torta? Da, snimaš uopće, da. Ona je snima, baš snima. Visoka. Ali je mnogo slatka. Mnogo je slatka. Da. Ne vezi, morale je. Loše mušterije si našao. Ovo čovjek ima energije. Evo čovjek, gdje je drema. I on je bio u poslastičarnici na prevoz. Mama, boli me. Ja, kako ti se čini? Pa ja imam zato. Ups! Pili smo gdje? U kafiću, u restoranu. Jeli smo burger. Bravo. A pre toga gdje smo bili? Poslastičarnici. Da, u poslastičarnici. I šta smo jeli? Tortu. I sada se vraćamo? U hotel. Koliko ima sati? Ajde vidimo. Evo koliko ima sati. 15 do 1. Sutra ustajem ujutru. Koliko ustajemo? Ne, u 7. Pa, po našem. U Beogradu u 7. A po njihovom vremenu to mu dođe 8. Znao. Da. Sada pešačimo kojom ulicom? Ordu. Ordu. Te i ja zove te, Ana te zove. Koliko su spori. Sačekaj nas. Nice. A, sačekaj nice. Nice. Very nice. To je prava pjesa. 10 do 1. A kada smo jeli? Pre pola sata. Pre pola sata. Da. Prođe najmanje koliko? 3-4 sata. Da. Tako. Znači da ćemo nasanjamo svašta. Ma sad mi prija da nema nikog je. Ono mene guši me ona gužva. Jeste. Jer ona je baš. E, mi smo ovuda došli, vidiš, od ozgo kolima. Da, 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 tu da smo došli kolima i onda smo ovdje skrenuli dole, pa leo. Jesmo, jesmo, od ozgo. Jeste. Aha. A je, da, znam, sam po ovom hotelu, da. Da. Ne isplati mi se ni da se skidam. Ma dobre. Ne mogu da skidam ni prizor. Samo idi da napraviš mjesto. Da sedem i ovako. Tako je. Kao malo da zatvorim oči. Teja. Teja. Idemo. Idemo. Približavamo se hotelu, bili smo da jedemo burgere, pre toga smo jeli tortu, Mija je duvala svećicu, broj 7,
Aca Vlajić je rekao da neće mnogo da jede, kao da će da jede neki mali burgerčić, ali kao što ga svi poznajemo, pojeo je najviše. O, čak je i Mija jela. I te je jela i pila Coca-Colu. Da. I to je to za sada. Pazi, ne padneš iza. Odjelo se kapuljaču. A vidiš ima ovo? Da. A to je unutra, kao prsa. To je kao legato sportsko odjelo. Ja sam duško, brati, ja sam ovako djelo kupila. Da sam ga dožela. Ajde, nemoj da ga ložiš, ej. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video. Čekamo ostatak ekipe. A mi smo sada ovde u holu. Čekamo ekipu. Trebamo da šopingujemo. Da kupimo stvari isto za svadbu. Dobro. Vidite mi. Evo Mija, mama. Tata. Sad ću evo da vam pokažem. Šta ima? Evo su ljudi. Evo su ti baba i deda. Evo su baba i deda. Evo je baba. Baba. Ide baba da zapali napolje. Baba i deda idu napolje da pale cigaru. Mija, šta se tebi dopada? Najviše, isto ovo. To što mnogo pešači. Ne, to mrzim. E, da, evo Sofija i Jaca. Reci čao drugarima. Ćao. Evo ga, čekaj. Mi smo bili sišli dole. Ćao. Tamo su opet ljudi. Okej, malo, kaži mi ja, šta se tebi sviđa? Pa isto soba. A grad? Ono što smo sve obilazili? U džamiju plavu? Da, da, da. Meni se sviđa džamija, zato što smo bosi. Da, meni isto. A, bila si unutra? Da. Kako ti se čini ovaj? Super, mekan je pod. Tepih? Tepih. Ima puno ljudi? Da. A gužva u gradu, to ti se ne sviđa? Dobro, sad idemo da kupimo nešto, ako nađemo. Da. I trebamo da kupimo nama papuče, zato što nemamo. Ćao! Evo da pitam nešto Asku. Aska, kako ti se sviđa ovde? Prvo, dobar dan. Mi smo u Tursku, ovo je već u Istanbulu drugi dan, da. I baš smo umorni, mogu ti reći. Prešli smo sinoć na 20 km. I sviđa mi se, samo što je velika gužva. Da li si kupila nešto? Prvo sam kupila, samo sam kupila čajeve, voćne. Aha, a papuče ili nešto, to stvari? Nisam, planiram danas da kupim, da odem da kupim kožnu jaknu, ako nađem neku dobru. I ako nađem nešto dobro, kupit ću. A kako ti se hrana sviđa? Pa znate šta, mnogi se žale na ovu hranu. Meni je dobro, ja volim sireve i to, glavno da ima ta čorba, bilo kakva, da je topla. To mi je najvažnije. Drugo mi nedostaje. Juče i danas. Pa, no šta, nema mesa, ona je samo povrća nekog brašna. Ali, bar je toplo, meni mnogo znači da stome. A, Aska, da li ti voliš da jedeš supu ili mlako? Šta, supu ili? Supu hranu. Aha. Pa više volim kuvanu hranu, ali volim i ovu, bolja mi je kuvača. Dobro, videli ste kako smo pričali s Askom, tako da ćao! Da, pa ovo se na B1. I da je sosio i pak. A, osjećaš. Pa evo i meni sve. A David is going to go to the corner.
Čekamo ovde. Pa znaš koliki je metro? 150 metara. Pađe viš koliko zvuče. Kako se kaže? Pravilno. Jeni kapi. Kadi koji je otak koji... Ne. Ja mislim da smo kucali gore. Ne, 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 kucuj, ne kucaš. Ne kucaš više, više. Ne kucaš više. Ovo je metro. A jesmo već. Ćemo da ustanemo i da krenemo da šopingujemo. Popasio mi je šećer. Popasio ti je šećer. Pa dobro, svakako će da uđe. Ajde, Safija. Nemoj da otvoriš ako je hladno. Nemoj ako je hladno. Not cold. Not cold. Jel se slažete da se razdvojimo sada ovde i do, u dogovoreno vreme, na primjer, nađemo se ovde, ponovo. I posle toga idemo u metrom u shopping mall neki, mall istam. Sa ne labla, nase sam. A kako se kaže dobro sam? Ajde, ja to viš kako. Dobro sam. A labina? Nase sam. Onako. Onako, zbog kafe, a? Oj, ne znam, nisam ni probala još uvijek. Ne usuđujem se, a? Čuću ga, ne? Kuzum? Dobre, pa smo obrisali sto. Kako se zove ulica? Čilek Sokak. Nisam te čuo. Čilek Sokak. Mhm. Ćao, drugari. Evo smo ponovo. Došli smo u restoran da jedemo. Pošto je Mija, Sofija i Jana puno su gladne, zato smo došli ovde da jedemo. Evo, Ana i Sofija mnogo jedu i sad ćemo da ih snimimo. Evo Mija isto mnogo jede. Da. Šta smo poručili? Pomfrit. Dobro. Šta još? Sok od jabuke. Sok od jabuke. I pepsi. Kako se zove sok od jabuke? Elma. Elma, suju. Bravo. Kakav je pomfrit? Dobar. Dobar, ovo. AB nam je rekao da će uskoro da nam donese klopu. AB? AB. A kaži mi, gde su Kristina i Jaca? U hotelu. Zašto? Zato što nisu hteli da dođu ovde da je lepo jedu. Mm. Juti. Evo, dobili. Thank you. Simu. Te šikir. For me small. For Medium. Them, half. Yes, that's yeah. Half. Što nisi ovdje rekla? Nema veze. Može nam se. Sad će da nam pljune, šalim se. Ne. Ja, mnogo je brz, brate, baš je ono... Pa ti se sviđa? Da. Bravo.
A, to tvoje, za se ćemo. Ne, dobre. Ovo ne da se osjeća, ovo ubija kako se osjeća. I naravno ostavljamo ceo durum, jer se osjeća na ovčetinu. Kao i uvek, brate. Kao i uvek. Jedino što jedemo uvek, to je pomrić. Da. Dok god je pržena na nekom mulju ili biljnoj masti. Tako. I onaj pileći durum je poprimio miris od ove ovčetine. A Mija voli. Kaže, Mija, jel ti se sviđa Mija? Da. Koliko ti se sviđa? Puno. Puno, ja se puno sviđa. Do duše, stvarno je kvalitetan, pun, ekstra, ali mi nismo iz te priče. Još. Tako da... Ćao! Ćao! Do sljedećeg viđenja. Pa ja to hoću... Evo, ajde sad odmah. Pa drži Anu. Idem samo da prebacim za kuk. Ajde. Vidi ova sada što mi se sviđa. Meni ovo najlepše. Dođi, Sofija. Ja da sam žensko, ja bi ovo jako kupio. Da. Ne, ovdje su. Miran. Mmm, ali miriše. Ko kebab. Mi kružimo ono okolo naokola, imamo sve pored hotela. I naš pošto je 75. Mnogo. Jeste mnogo. Mnogo. Da ti zovem Ablu da vidi. Ala je postoji. Aj. Jel tu Fika? Fika Abla? Fika? Ajde vidiš Asku da vidiš jaknu. A evo obukle. Možda se razbiješ. Ajde. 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 Ne. Eto tu pravo, pravo, pravo. A pa ima ja. A, kao kebab. Ne, dobre. Dobre. Dobre ti je veliki. Pa ne. Mala, mala. Mala. Aska, ja pričam tako zbog cene. Pa ne. Dobro, samo da znam gde ima. Ta je dobra. To je XL, koliko su jače? Pa skupe su malo, 75. Skupo bre. Skapo. Magazin. Evo, ovo je već dobro, ovo je da bolje. Da. Ti si velika. Pa ne možeš da mrda ako je knjava. Eto ti moje. Eto ti moje. A ti? A neću, tebi je koliko operisan. A poslaj, neka ti za sada. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video. Hteli smo u kafić da se malo osvežimo. Vidite kako mi je prepila sada limonadu. Čuvamo sad. Mi smo jele neke čokoladice, kesice. Vidi kafa kakav je. Ostale su kesice, a pojela smo čokoladice. Sofija, daj vam. Sofija jede ovo. Sofija ovo jede, a Ana i babo su prepevali, ne bre Ana i baba, nego da, tata i Ana. A mi da večeramo čašu. Ti ste na dijeti. Vibareno jaje, dete tu se daje, puno da poraste. Tolka mala sve zna. Jeste si ja.
Obavezno da malo muljate usnima pa da onda budete. Jeste, nemoj samo da kutate da vas grobo. Pa vidite da nemam led. Da ne možemo da šetamo pila. Jeste čuli ako bi... Da, nikako. Prvo usta, muljate. Držite malo usnima i onda progutaš. Igraš se, igraš se. Malo. Teja, vi kako Sofija mulja, vidi. Jeste, jeste. Pa ja jedem jabuka. To nije jabuka. Muljate usnima, sine, kako se zagre i onda progutaš. Kako se kaže jabuka na turskom? Alma. Ne znam i ja. Elma. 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 Daj tri. Sad. Jake stari ulica maluta. Glasnije. Osi za ljubje i pa. Cele noći sneg polako pada. Ako moje mladi krenu srca žal. Ajmo. Snijeg polako pada, pa tvoje mali kreće. Sada je babaska tu rekla mi dupli gorki list, daj lamo. Ajde. Aj sad je Eleno Kjerko. Eleno Kjerko. Eleno Kjerko. Ja dolazim. Baba, kako je si glas ovo istambulski ovdje. Ali mi se nije svidjelo što su pevali. Vidite, ako bi rekao mi kakve gornje i donje lage, a? Ajko što je što je nauče da su odnjeva. Zalela, vidite, a kako ja? Kras, kras. Niste znali ko je tu umeti što je usta, majke. A gde su pare? Pa mi ne pevamo džabe. Ej, majmunče. Majmunče. I sada. Pojeste te. Hoćeš da piješ ovo? O, da! Davno beše, sećam se ja. Kad ću omaku prvi put... Ajde, te ja srećam, ti lepo peva. Da si meni znala... Lepo, majke mi peva. Ne znaćeš, ne da zavim. I na srce tuguje, jer njene reči ne čuje. Ajde, Sofija. Nemam više, nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prevolim. Da mi prove zemlji leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Ja nemam više, nemam više da mi kaže kako da prevolim. Da mi prove zemlji leta. Ti kvari. Moja prokleta. Ti se malo podine zgaš. I ove pižame su lepe. Prijatne, i oni imaju prijatni materijal. Gde su ovi dobro ostali? Da, prvi put vidim da Pavog digne motore. Sad će... Kod ovog policajca. Rabi, maratonki, iskišlje maratonki. Iskišlje maratonki, damski muži. Evo je Morava, je. Ej, ajmo, ajmo. Dobar dan. Ajmo da vidimo. Ima dobra patike, muški.